Minulih dana Gradski štab za vanredne situacije održao je niz vanrednih zasedanja i konsultacija prateći aktuelnu epidemiološku situaciju. Rad štaba od marta u znaku epidemije koronavirusa, ali se na redovnim zasedanjima razmatraju i sve ostale aktivnosti ovog tela koje je u službi građana, izjavio je za televiziju Pirot Sreten Savov, koordinator Gradskog štaba. Imaćemo na ovoj redovnoj sednici, kao i svake jeseni pred zimsku sezonu, pripremu naših kapaciteta, službi koje održavaju puteve u zimskim uslovima, dakle sistem snabdevanja električnom energijom, hranom, lekovima, zdravstveno stanje, procenu ugroženosti stanovništva u planinskim selima i tako dalje. Dakle, to su one redovne sednice da vidimo koliko smo spremni za predstojeću zimu i kakve mere treba preduzimati i pripremati se, što je najbitnije, da ako dođe do nekih varednih okolnosti da blagovremeno reagujemo i budemo u pripravnosti tokom tih rizičnih perioda u zimskom dobu. U ovom trenutku primarno je praćenje epidemiološke situacije u gradu. Kakvo je stanje oko poštovanja raznih odredbi Kriznog štaba Vlade Republike Srbije i grada Pirota, da vidimo da li se poštuju sve mere, u kojoj meri se poštuju i da li ćemo imati neke predloge nakon sutrašnjeg izveštaja, kako nadalje postupati do nekih drugih mera ili izveštaja, da vidimo kakve su povratne informacije sa terena. Redovne aktivnosti u ovom periodu podrazumevaju i njihovu temeljniju pripremu i opremanje službi koje će tokom zimskih meseci biti u kontaktu sa građanima poput Crvenog krsta, radiokluba i javnih preduzeća. Koje su mere opreza, preventivne zaštite u sprovođenju njihovih obaveza koje će biti definisane. Znači, dodatna definicija njihovog načina sprovođenja odluka i redovnih obaveza koje imaju uz ovu otežavajuću okolnost koja već postoji. Već sada pravi se plan aktivnosti za narednu godinu. Savov kaže da će u odnosu na ovu godinu, kada je za redovno održavanje rečnih tokova i kanala, ali i ostale poslove iz budžeta bilo izdvojeno 6 miliona, u 2021. godini iznos sredstava biti manji, iznosit će 4,5 miliona dinara.